Imate veliku kuću i sve teže vam je da je održavate. Možda je dobro vreme da razmislite o prodaji, da kupite nešto manje, praktičnije i lakše za održavanje, a možda i na boljoj lokaciji. Pozovite Milana Vlašića na 0400 460 377 i porazgovarajte o različitim mogućnostima koje vam stoje na raspolaganju.